Ja, da li mogu? A? Zdravo svima. Šta radimo danas? Danas otvaramo Šta? Temu. Opa. Bravo. Dobro. Pa da počnemo. Ja ću da čitam cijene proizvoda, a Anđela će da ih vadi. Ajde, vadi. Inače, Temu, poprilično smo ga dugo čekali. Danas je 2. septembar kad snimamo, a poručili smo 19. avgusta. Gdje uzete najtuplje makazice? Nekako ih isekao smo. Šta je to? Da vidim? Pošto nisu se... Aha, ovo je za strica smo ovo uzeli. Češtić neki. Evo šnala. Eto ih šnale. Uzmi... Čekaj. Daj vadi. Šnale smo vidjeli na internetu da su jako dobre. Tako da sad ćemo da se uverimo. Aha, nadamo se da jeste. Većina njih nam je rekla za ove šnale da su baš onako, ako su jake kao što su upakovane. Inače, 5 šnala je koštalo nekih 140 dinara. Šta je sad? Ljudi, ja kako se sretna. Mi se radamo će ovo biti dobro. Ja sam uzela masku za telefon. Da, Anđelina maska za telefon. Anđela, se sjećaš se? Sad ćemo da vidimo. Maska Anđelina za telefon je koštala 177 dinara, a ovo je držač za telefon u autu. I to ćemo vidjeti. Ako vas zanima konkretno za neku stvar kako radi, pišite nam da pišem utiske. Ovo isto koštalo 130 dinara. A joj, šta je to? Ovo nismo očekivali da će biti ovako. Ovo je fail. Ovo su trebali da budu flomasteri. Okačit ću vam sliku kako je ovo trebalo da izgleda. Ovo je trebalo da bude u kutiji. Evo digital. Ne, žice za violinu. 4 komada, 303 dinara. Ako vas zanima kakve su, pišite nam. Da, ovo je definitivno fail. Ovo su kopije Curaprox četkica, pa vidjet ćemo da li su stvarno mekane kao Curaprox. Inače, 3 koštaju 209 dinara, a jedna znate da je oko 10 eura. Ovo smo kupile flomastere puta 2, ali pa kao ovo nije to, znači baš sam se razočarala. Evo. Ne znam, otvori. Galax. Otvori. Inače, ovi flomasteri, odnosno 24 različite boje, koštalo 219 dinara. Dobili smo u stvari patrone za hemijske. Čitajte šta piše. Sad da otvorimo. Znači da ovo nije loše. Stigla ti cviđe. Da se vi se volim crne. Možeš isprobaš. Čekaj, nemoj zapravo sad, ajde kasnije. 292 dinara, 3 komada, probat će Anđela posle sva 3. Gde su treće? Evo i ove su. Ne, ove su tigraste. Dobro. Evo tijani. Ovo je set Beauty Blendera, znači 12 sunđerčića, 170 dinara. Evo ga tuš. Da, ovo je patron za tuš. Ako nekome treba, vidjet ćemo kako radi, 292 dinara. Baterija nam. Dobro, šta li je to? To je čičina guma. Daj da vidimo samo kakva je. 303 dinara je koštala, pretpostavljam da je to. Ali ono ima baš zaštitu za staklo i za telefon, pa samo vidimo koliko je čvrsta. Da, ove gume. Neću motati. Da, i to je za čiču, za lepljenje stakla. Šta je to? To trebao da bude držač za telefon. 160 dinara i vidite da je to još jedan fail. Ja, da li mogu? Nisi očekivala. Izvadi da vidiš kakva je. Da li mogu ti Kukala mi majka, ja sam sve igračkice kupovala. Znala sam mi kupila da nisu meni, ali nisam znala. A to ti je za rođendan, misliš? Vidimo ovako i vas. Da li će ovo moći drži telefon blok? Evo ga.
A uzmi, stavi. Stavi i onda sad ovaj kreka stavi na oči. Ti se sviđa? Trebalo bi da otvara oči i može da ih zatvori. Ja ne mogu zato što će se snimiti, ali evo, ideš. Znači, ova maska za oči 202 dinara. Jel imaš nešto? Jo, Bože, sve smo si igrali nakupovali. Nema više ništa. Ne, ništa. Eto, to ako želite da nešto vam pokažemo, dakle, kako radi, kakvog je kvaliteta i to vi nam pišite, ja ne znam što ću s ovim raditi, znači tako sam se zeznula, bude držač za telefon, a ovo je otprilike veličine moje šake, vi ne znam da li možete da primijetite koliko je malo, tako da mene lično najviše zanima četkice, da li su mekane kao original.